nalazimo se u tunelu, duboko zamrzavanje svog voća i povrća što postoji, to ne znam. Vi ovdje upravo montirate na novu liniju. Novu tako, liniju, tako je. Renomiranog proizvođača Pigo italijanskog. Da, italijanskog proizvođača tunela dubokog zamrzavanja, koji posluje svuda u svetu. Znači, ovo je vrh vrhova što se tiče zamrzavanja robe, voća i povrća svuda. Znači, počeo od azijskog kontinenta, počeo od evropskog kontinenta, azijskog, afričkog, sad ćemo, u stvari idemo i u Ameriku, južnu, severnu, znači svuda gde ima voće i povrće, znači svuda u svetu, je firma zastupljena. To dakle govori o jednom vašem velikom iskustvu, tako kad je reč o montaži ove opreme. Kakva je dinamika radova, s obzirom da će uskoro sezona početi? Dinamika radova je okej, sve je u redu, znači uklopit ćemo se u sezonu, tako je, što se tiče Pirota, ali svud, moji kolege montiraju već na drugom kontinentu drugi tunel, drugi tunel, tako da ne znam šta bi moglo više da kažem. Ja sam malo čas mogao da primetim da je tu u hangarima ovde u hladnjači deo opreme, nova oprema potpuno, da. Tu ima puno posla, puno opreme, puno tih polica, mašina, elektromotora, šta je sve to? To je cela linija za proizvodnju višnje. Imate tu izbijačice koje su vrlo efikasne, znači niko u svetu ih ne pravi tako kao mi. Mnogo su veliki kapacitet po jednoj izbijačici, tako da zadovoljava sve sve potrebe standarda, sve standarde zadovoljava. Da li to znači će biti produktivnost kudi kamo povećana? Kako ne, ne kudi kamo, nego će to da bude više nego petostruko povećana proizvodnja višanja. Kada očekujete da celokupna linija bude ovako montirana, s obzirom da ste, kažem, eto u tom poslu dugo godina i znate šta je ono što je pred vama? Ovde u Pirotu konkretno ona će biti montirana pre sezone 100%, što znači za nekih 5 dana, 6, cela ova linija biće znači u funkciji i čekamo višnju, čekamo šljivu, znači šljiva će biti kasnije, višnju, tako da i ona je i za šljivu i za višnju, tako je ta linija. Znači čekamo to, ništa, i poslije samo uživamo u plodove tog rada, eto.